Pa napreduje, to je najvažnije. Brata, reći se nije. Ne, on više od 23 godine. Ovo je ljudi što je mlađi on od mene. Ba. Ne, mladi ga. Nemoj, ne, ima buraza starijih. Kola palj! Ne, a ba, ba 24-25 ima sigurno. Kola ne pace. Pa što, što je 5 godina najboljepšeg futbala sad? Dobra. Sad dok je golman propao. A ja ljud blokiraju, krute je. A u ljudi bedema. A vidi ovo. Gledaj ko novca su sami. Druga. Bravo! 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 Yeah!